preliv da ovo nema šanse. A koliko je snega bilo baš, to je ta računica. Vidiš kako se topio, hladno je i postepeno se topi. Slušaj, nikad nije bio ovoliko nizak vodostaj. Jeste. Nije, ovoliko nije. Ovo, jeste. 83. ili 4. je Ostrvce tamo na glavnoj plaži ovoliko štrčalo, a evo tako nivo. Znači, pregaziš i dođeš na Ostrvce. Sad se vidi samo ovako malo. A inače, bilo je evo ove visine. 13,5 metra je bilo. Bože. Sigurno. Imam ja slike. Pa sam u avgustu mesecu pecao sam ribu, pređem na Ostrvce, pa sam pecao. Tu na Ostrvce. Če da uhvatimo ovamo ovu stranu. Bio na oko istoka. Aha. Tada je bilo, zvao sam ovi iz termoelektrane, 8,05 je bio, a od tada je opalo još 1,5 metar. Najmanje. 8,0, pa znači još nema 10. 8,05 je bilo tada, ali je posle toga padala još voda. I je otišla na između 9 i 10 metara. Krenuo je avgusta meseca, naglo. Posle 1. avgusta je krenuo naglo da pada voda. Kod drastičnih strava Bože. Bilo je